Danas se nalazimo i na jednom interesantnom mestu. Sa nama je Saša ispred firme Albo koji će nam objasniti gde smo to mi danas. Prvo pozdrav svim gledocima, mi se radim. Nalazimo se u jednom od maloprodajnih objekata preduzeća Morso, jedan od lidera veleprodaje i maloprodaje boje, lakova i ostalih sastava i opreme za završene radove u građevinarstvu, koji su između ostalog naš partner i distributer i koji su našli za shodno da rade sa nama i uvrste svoj prodajni program i, kao što vidite, lična zaštita sredstva. Ovde imamo zaštitnu opremu u smislu garderobe, znači za molere, farbare i ostalo, u beloj standardnoj boji. Tu su znači klasična radna odela za one koji nešto montiraju, rade, grade. Dobro. Onda imamo, znači, ovo što ću u ranijim emisijama, recimo, zaštitne rukavice. Od interesantnih stvari, recimo, ovde bih izdvojili konkretno vezano za ove poslove. To su, znači, zaštitne maske prilikom rada sa lakovima, bojama, pogotovo na nitrobazi, gde, znate sami, jako toksično isparenje imamo prisutno, onda maska je nešto što će nas u kombinaciji sa filterima adekvatnim zaštititi na najbolji mogući način. Da, interesantno, vidimo ovdje mantil za jednokratnu upotrebu. Do sada su, na primjer, kada smo sami krečili u stanu ili radili bilo kakvu vrstu poslova... Ovo je, recimo, mantil za jednokratnu upotrebu koju obučete jedan puta, iskoristite ga, ako ga ne uništite baš, možete ga koristiti ponovo, ali na kraju krajeva štiti vašu, da kažem, standardnu, onu kvalitetniju odeću, daje, ne isflekate, ne isprljate. Tu sam vidio i cipele koje su veoma kvalitetne i koje se mogu nositi i ovako svakim danom. Pa evo, recimo, između ostalog, za ljude koji rade na polju, kad dođe ovo lepo, toplo vreme koje nam dolazi, imamo, recimo, zaštitne sandale, koje su, znači, otvorene, kao što vidite, imaju rupice za ventilaciju, jako su fleksibilne, udobne i imamo ovde, znači, jednu vrstu cipela, obuće koje su za svaku priliku, mogu se koristiti za rad, mogu se koristiti za šetnju, u svim vremenskim uslovima i za sve prilike, tako da, eto, ko nađe da shodno da mu je interesantna, može između ostalog i njih da uzme. Između ostalog, jako bitna stvar isto prilikom rada, da li su u pitanju farbe, kiseline, krečenje, mislim da su naoče jedna jako bitna stvar, zato što jednostavno štite ono što je najvrednije, to znamo, to su oči. Ovde imate razne modele naočara, pa prema ukusima i prema potrebama i prema novcu, svako može izabere ono što misli da mu je, jeli, najpotrebnije. Između ostalo, među zanimljivim artiklima koji jesu standardni šlemovi bez kojih građevina, jeli, ne bi trebalo da bude moguća, znači šlemovi nas štite u svakoj situaciji, na svakoj visini, znači nije potrebno da radite nekom oblakoderu da biste nosili šlem. Šlem je nešto što je stvarno jako neophodno. Ovo je, znači, GSP šlem, proizvođač Velika Britanija, koji je podesiv po obimu, znači podešava se, vrlo je jednostavan za rad, znači podesite obim vaše glave i on je, znači, spreman za... Prilagodljiv, što se kaže, za svačiju glavu, da. Tako je, tako je. Onda ovdje imamo maskice za jednokratnu upotrebu, to su, znači, maskice koje baš štite od prašine, koje imaju na sebi izdisni ventil da se ne kondenzuje vodena para, to jest topa vazduh prilikom izdisa i onda se maska brzo i upropasti. Znači, ovo je stepen zaštite FFP1, znači za prašinu, čestice, može se ovako spakovati, staviti u džep kada ne radimo, znači može se upotrebiti i više puta. Hvala, Saša. Hvala i vama i još jedan put da podsjetim sve zainteresovane distributere i maloprodajne objekte, da ukoliko su zainteresovani da je njihov maloprodajni objekat izgleda ovako lepo sređen sa policama i artiklima u njemu, znači neka se jave preduzeću Albo, mi ćemo izaći u susret i pomoći na najbolji mogući način da je njihov objekat izgleda ovako reprezentativno.